Pripremila sam 2 kg opranih paprika i prvo što ću raditi, očistit ću od peteljke i semena. Ovako zasečemo gornji deo i očistimo unutra. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve paprike. I očišćene paprike ređam na pleh od rerne obložen papirom za pečenje. Paprike odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 250 stepeni da se peku 20 minuta. I paprike podižem gore, bliže gornjim grejačima. Ovako izgledaju paprike nakon pečenja 20 minuta i okrećem ih sada na drugu stranu. I paprike odnosim u rernu, bliže gornjim grejačima, da se peku još 10 minuta. I evo, paprike su pečene i sada ih stavljam u šerpu. I paprike poklapam i ostavljam da se ovako postepeno ohlade i potpare da možemo lakše da ih očistimo. I evo, paprike su se prohladile i lepo potparile i sada ćemo ih oljuštiti. Evo ovako. I tako ćemo ljuštiti sve paprike. Očistila sam paprike i sada ću ih iseći. I tako ćemo iseći sve paprike. Isečenu papriku prebacit ću u činiju. Isekla sam papriku i sada ću jednu glavicu belog luka iseckati na listiće. Nakon belog luka iseckat ću i jednu vezu svežeg peršuna. U papriku dodajem beli luk, peršun, 100 ml maslinovog ulja, 100 ml 9% sirćeta, dodat ću jednu kašičicu soli, pa ću sve promešati. Primljenu salatu sipam u tegle. Tako ćemo napuniti i drugu teglu. Obrisat ću vrh tegle. I zatvaram tegle sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ću tegle za pasterizaciju, na dno šerpe stavljam krpu i unutra tegle. Vodu sipam do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet i od momenta kada voda proključa, pasterizovat ću 35 minuta. I evo, pasterizacija je završena.
i izvadit ću tegle iz šerpe. Ostavite tegle da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 5 kg opranog paradajza koji ću očistiti središnji deo i iseći na krupnije komade. Evo ovako. I tako ću odraditi sav paradajz. Isekla sam paradajz i stavit ću ga u blender. I sada ću samleti paradajz. I samleven paradajz sipam u dublju šerpu i tako ću odraditi sav paradajz. Samlela sam paradajz, šerpu stavljam na šporet i od momenta kada proključa kuvaću 20 minuta. Tokom kuvanja paradajza stvarat će se pena i vi ovako skinite sa kašikom. Nakon 20 minuta kuvanja dodat ću kašiku šećera, dodat ću 1 kašiku soli, a vi dodajte soli po svom ukusu. Kiselost paradajza zavisi od njegove zrelosti. Za paradajz sok koristite zreo ili blago prezreo paradajz. Takav paradajz ima idealnu pH vrednost koja garantuje da se u njemu neće razvijati bakterije i mikrobi. Ta pH vrednost mora biti ispod 5, a idealna je 4,6. Ukoliko vam paradajz nije dovoljno zreo, dodajte limun ili sirće da bi povećali kiselost. U sterilisane flaše sipam vreo paradajz. I odmah zatvaramo flašu. I tako ćemo napuniti sve flaše. I ovako pripremljene flaše ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 2 kg paprika koje sam prethodno oprala i sad ću ih očistiti od peteljke i od semena. Evo ovako. I tako ćemo očistiti sve paprike. Očišćenu papriku iseći ću na krupnije komade. I iseckanu papriku usitnit ću u secku. I ovako usitnjenu papriku prebacujem u činiju i tako ću odraditi sa ostatkom paprike. Nakon paprika usitnit ću 1 glavicu belog luka. I u činiju sa paprikama dodajem beli luk. Iseckat ću i 1 ljutu papriku. I usitnit ću je u secku. I nju dodajem u činiju. Izrendat ću 500 g šargarepe. Sjedinit ću sve sastojke u dubljoj šerpi.
Dodajem 120 ml 9% sirćeta, 40 ml maslinovog ulja i soli po ukusu. Ja ću dodati jednu nepunu kašiku. I sve ću promešati. I salatu punim u čiste tegle. I ovako ćemo napuniti sve tegle. Obrisat ću vrh tegle sa sirćetom. Zatvaramo tegle sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipam vodu u šerpu do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet i od momenta kada voda proključa, smanjit ću temperaturu i pasterizovati 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja, vadim tegle iz šerpe. Tegle ostavite da se postepeno ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe i uživajte u zimi u ovoj predivnoj salati. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!